Zove čovek da kaže kako ga je žena prevarila, evo. Halo, Mišelu iz Banu. Mišel? Da, Mariku u Banu, u Dušanovcu. Zdravo Mišel. Kaži nam, jel znaš da pričamo o ovom svetu? Pa, znam, sve sam čuo, sve znam, sve ne znam. Sve znaš ili sve ne znaš? Pa nije da znam ni da ne znam, ali sam čuo i imam da ih pričam. Hoću da kažem za Doroteu moju. Za Doroteu? A to je bivša devojka, žena? Pa, moja bivša... Sestra. Pa nemoj tako govoriti. To je voditelj, jel' da? Šali se, Pop, molim da izvini. Pop, Da. Nisi normalno, Nije mi dobro? htjelo ni da mi jednu života sad. Što bre, brate? Pa kako što, kad je sa tatom sam ne mogu, ne mogu. Ništa, evo sad ukratko da kažem, znači... Druže, ništa te ne razumemo. Šta tata, šta Dorotea? Ništa, Doroteja je moja bivša verenica. Dobro. U Dadoma tamo, okolina Kaluđerice. Dobro. Mnogo smo se volili, ja sam znaš i sve kao, ali jednostavno prevario sam je sa drugom i ona mi je napravila znao. Šta je napravila? Kako se svetila? Pa ništa, kako se svetila. Došao sam jednu, ja tu inače radim za GSP, radim svašta, popravljam znatireći, nalazim se na sve strane. Lepo, dobro. Ulazim u kuću, tu su sad svi bili Senada i Elvis i svi cijela ekipa, tu su svi i ulazim i kao padam u dom i razumeš ono, znaš, ja je vidim sa mojim čaletom. Sa čalatom Kevin. Čekaj, samo Šta se sad kažem? A čekaj, što ti... Brate, nije mi dobro. Verujem, nije ni nama, majke mi iskreno ti kažem. Evo, znači i Senada i Elvis su bili to, ako sam ja dobro skapirao. Jesu, bili su i Senada i Elvis i mali Maradona. Ne, oko Donalda se nešto posme. Za Donalda Trumpa, ovog što je pobedio u Americi, nije ni važno, ništa bitno, samo je predsjednik. Ništa, ne, izvini, Mišel, dobro, čekaj samo malo, ti si ih navato, brate, znači tvoja bivša devojka sa tvojim ćaletom. Dorotea, da. Dorotea. Ne, dobro. I šta si uradio? Dobro, nemoj da psuvaš, ljubite, brat, dobro. Evo, namestit će se nema psova. Evo, viš, brate, Dorotea je onaj znak što sam ti ja rekao da su žene mnogo kreativnije kad je osvet u pitanju. A čoveče, ja sam tamo bio sa tu jednom, jeste njena drugarica, jeste bila, i šta? I sad sam ja, i ona kaže, ovo se kaže, razumeš, i ona se smisli, sa misli ti, ej, da mi dođe u kuću, ej. Jest, i to sa čaletom. Ja sam star, znate šta, sa čaletom da mi to radi, ej. Užas, Mišel, ovo je jedna ozbiljna osveta, nemoj ti, tebi je zabranjeno da pričaš sa Mišelom. Pa na šta mi rade ovdje u baru, bre, znaš kako su mi radili? Verujem, brate. Ali, brate, i oni ti si nju prevario. A nije sa čaletom. Mislim, morao sam da kažem, ne mogu više, ovo kućiću, razumeš? Hvala ti, Nemoj, Mišel, brate, Mišel, ne, ti, da, Čaleta ne mogu da vidim više. Mišel! Alo, Mišel, daj malo, brate, stani me polako. Čekaj da stane, kakav ti je odnos sad sa čaletom? Sa čaletom? Sa ocem? Kakav je odnos? Da. Pa šta, kakav je odnos, ja sam, ne sme da mi se javi bre čovjek. Pa kako, on živi u toj istoj kući? Pa ko je sa kuće isterao sam ja, sreću bre da ih isteram. Mišel, iskuliraj, da, ne, prestavi. Koji čale? Ajde neka dođe nam, daj neki se javi. Neće, evo pozdravljam i tebe, i Ramiza, i Doroteu, i Maradonu, i... A bude mi to vidio, tek ću sutra, znači nemo da sam ih vidio više nikad. Dobro, brate, nema se ne ruši. Mišel, mnogo ti hvala što si nam ispričao ovu priču. Ti si nama zvezda antidepresiva, ali zaista... Ja zbog sreće ljudi bre. Kako zvezda?
To je to. Ne,